Nisam to pripremio detaljno, nego sam se činio se kroz trajanje veća prisetio nekih stvari, a osetio potrebu da kažem i ljudima koji su većnici, pa i medijima. Mi smo ove godine od Ministarstva kulture dobili novac za izradu projektne dokumentacije Doma vojske. Ta projektna dokumentacija se trenutno radi, radi je direkcija. Pošto znamo u kakvom je stanju Dom vojske, naša sugestija je bila da se projektna dokumentacija radi u pravcu energetske sanacije objekta, jer zaista taj objekat treba i energetski sanirati. Znači, loše je i fasada, nema krovnog pokrivača, loše je stolarija, loše su unutrašnje instalacije, loše je i rasveta. To sve spada u energetsku sanaciju objekta, a znamo da će Ministarstvo energetike raspisati konkurs već u januaru za davanje novca za saniranje javnih objekata upravo u ovom smeru energetske sanacije. Tako da smo dobili novac od Ministarstva kulture za izradu projektne dokumentacije. Naravno, u svim tim projektima učestvujemo i mi sa učešćem određenim, a od Ministarstva energetike ćemo tražiti novac, nadam se da ćemo i dobiti, za samosaniranje objekta. Pa sam se prisetio da smo dobili novac od Ministarstva za tehničke inovacije za funkcionisanje start-up centra. On je, taj tender završen, treba da počne realizacija, dakle sredit ćemo prostor u sportskoj hali K od ulazne strane Takovske, bit će na raspolaganju i za obuke, i za treninge, ali i za rad ljudi koji su u Pirotu, koji se bave IT sektorom. I paralelno sa tim dobra informacija da smo mi u projektima prekogranične saradnje sa Matematičkom gimnazijom iz Montane dobili takođe projekat gde treba da radimo strategiju razvoja IT sektora u Pirotu, gde ćemo vršiti obuke. Iz ovog projekta start-upa takođe vršimo obuke, prijavilo se negde 40-ak učesnika i mi smo se dogovorili na neki način da obezbedimo sredstva za svih 40, iako je u samom projektu bilo predviđeno novac za 15-ak. Tu nam je uskočila u pomoć i organizacija HELP, koja osim ove obuke za IT sektor sprovodi obuke i za konfekcionere i za još neka nedostajuća zanimanja. Pa smo dobili od Ministarstva za podršku populacionih mera novac za prvomajski cvet. Da vas podsjetim da smo mi iz osnovnog budžeta za 2018. takođe opredelili sredstva negde oko 4-5 miliona dinara za rekonstrukciju prvomajskog cveta. Ovo je druga faza. Po otvaranju javnih nabavki najbolji ponuđač je dao ponudu na 16 miliona dinara. Mi smo razmišljali šta da radimo, da dodajemo još 6 miliona ili da odustanemo od tih 10 koji smo dobili, pa smo doneli, čini mi se, ispravnu odluku da iz budžeta za 2019. dodamo još 6 miliona, tako da će u prvomajskom cvetu biti ulaganje još 16 miliona i bit će potrebna još jedna faza sanacija fasade. Pa smo dobili od Ministarstva ekologije dva projekta, jedan smo već realizovali, to je projekat za pošumljavanje, tu smo dobili negde oko 4 miliona dinara i za sadnju sadnica, dakle znate da su sadnice i po gradu i naravno što na Keju, uzvodno od Železničkog mosta i oko Kombinacionog mosta na taj način sađene. Kažem, u svim ovim projektima ima i našeg učešća minimum od 30%, s obzirom da smo razvijena opština, pa sva ministarstva traže i naše učešće. I sutra se potpisuje još jedan projekat sa Ministarstvom ekologije, to je o regionalnoj deponiji, odnosno tačnije rečeno sanacija smetlišta starog, onog smetlišta koji se nalazi u industrijskoj zoni. 2 miliona i 800 je od ministarstva, 700 hiljada od nas i sledeće godine se raspisati javna nabavka za izbor projektanta. Šta smo tu još? Aha, od ministarstva za lokalnu samoupravu smo jedan projekat od 3 miliona dinara već realizovali, to je nabavka računarske opreme i vi ste bili svedoci kad je ministar Branko Ružić dolazio o podeli te opreme. A jedan se potpisuje danas, a to je o formiranju jedinstvenog upravnog mesta. Ovaj prvi je 3 miliona dinara, ovaj drugi je 5 miliona dinara. U opštinskom uslužnom centru će se napraviti jedinstveno upravno mesto gde će osim usluga koje pruža lokalna samouprava pružati usluge i drugi državni organi, da tako kažem, Ministarstvo unutrašnjih poslova, katastar, vidjet ćemo šta će sve da se formira u opštinskom uslužnom centru. A ideja je dakle da građanin može da dobije sve na jednom mestu i od organa republičkih i od organa lokalne samouprave. Sa Kancelarijom za javno ulaganje takođe imamo izuzetnu saradnju.
30 miliona je ulaganje u sanaciju Rogoza, već imamo gotovo sigurnu najavu, ali da kažem, dok to ne bude zvanično odobrenje, da ćemo sa njima raditi i sanaciju Rogoza uzvodno od mosta kod rasadnika. Radimo projektnu dokumentaciju za nizvodno, za mostove na Bistrici i kod Automoto Saveza, dakle sa njima očekujemo regulaciju tog kanala u potpunosti. Radi se škola Sveti Sava koja je blizu 150 miliona dinara, očekujemo i nju da se završi u roku, dakle tamo negde u januaru mesecu. Radi se projektna dokumentacija, mislim da je zaista pri kraju, s obzirom da su menjani standardi naviše što se tiče gimnazije, da su obuhvaćene i pomoćne zgrade i dvorište, da sa njima radimo i gimnaziju. Završena je projektna dokumentacija za sanaciju prve faze bolnice i to baš to što pričamo u pogledu energetske efikasnosti, to je fasada, stolarija, krov i kotlarnica. Očekujemo raspisivanje javnih nabavki za to, a istovremeno u budžetu predviđamo drugu fazu izrade projektne dokumentacije. Prva faza nas je koštala 5, druga će koštati 10 miliona dinara za bolnicu. I kao što sam rekao, negde oko 80-ak projekata imamo spremnih za druge investicije. To mislim da pokazuje dosta veliku ozbiljnost i dosta veliki rad svih korisnika. I namjerno ovo pričam da bi ljudi shvatili koliko je kompleksnost u vođenju lokalne samouprave i šta ona sve podrazumuje.